Dobro, ajmo. Ajmo. U nizu sam. Tijel Vilmoš Gornjak. Odlično. Osmica. Idemo kad smo kod Gornjaka ovako. I imamo i nešto i za osmicu. Ajde, evo, baci ga. Kartu. Gotovo, 20. Meni pišem. Ja sam zvao. Znači, u supu ide 40. Čekaj, još... niste stani, dobro vidjeli. Ja sam... Stari, koliko si ti uzeo? Znači, 60 puta 2, 180. 60 ne, ja puta pišem. 2, ja 180. Pišem 20, jer sam poklopio preko 12-ke 12. Pa nije bitno da poklopiš konju glupavi, nego da igraš kartel. Ti znaš vam što da igraš preferans? Znam, igram. Rusku verziju. Koju? Pa rusku mi igramo. Da poklopiš. O konja, pa majko onda? Moja. Evo ti, sve aduti, ajde, bacaš, kartaj se. Evo ga. Ništa, Ado tikva. Jao, nemaš plage, veze, opet sam te pobedio. Torbica je došao, prekidamo da igramo. Zašto? Pa smo rekli da prekidamo kad dođe kukumavka. A dajte, kad ste to rekli? Ajde, nemojte stavno. Kako nisam rekao? Šta, vidi, ti možeš da se ljutiš koliko hoćeš. Jer ko izgubi, ima pravo da se ljuti. Ako pobedi, taj samo sreću uzima. Ako izgubi, govno mrvi. Ja sam pobedio ponovo. I baš sam sretan zbog toga. Pišem u knjigu moju još 180 puta 2. Ti torbice, možeš biti svedok. Popit ćeš i kafu ako budeš svedok. Jer šta je bilo usput do posla? Jel se nešto desilo? Autobus eksplodirao? Ili je neka trudnica pukao joj vodenjak? Pa nemoj mi pjevat. Šta je sad? Pusti me na miru. Pa šta ako sam... Ja, nešta, krediti su. Ajde. Znaš nisu da su... Nisu krediti. Kakvi krediti? Pa su, šta je? Ma mali mi ispao iz Zvezde Granda. Šta je bilo? Mislim, šta je bilo? To je smiješno vam. Ispao iz Zvezde Granda. Nije prošao kao tvoj brat na izborima. Samo nema gdje mali da preleti. Pa i... Nema druge firme. Ne, šta da ide? Gdje da ide? U prvi glas ili ja imam talenat. Pa gdje su njihovi pjevači? Gdje ih ima dana, jel ti znaš, vidiš ih ne znam. Ja. Jedino Grande je ozbiljna firma, čovječe. Ja ne bi nikad rekao, evo, da me neko pitao da me streljo, da mi nokte čupaju. Ja ne bi rekao da bi se tvoj Miloš prijavio u takvu jednu seljačku emisiju koju čak baba i ja nikada ne pogledamo. Ona kad prebacuje kanale možda se nekad zadrži dok jede mlijeko. Ali čim ja ispadne ona kašika, ja odmah prebacim. A nije Miloš, Milan moj najmlađi. Pa Coko, tatin. Da. Pa on kad grune pjesmu, ej. Dvorda, dvorda neko, dvorda, dvorda neko, a ja, pa on čoče kora o Gorski, metar 90, on ima ruke, one mučke, po mikrofonu ruci ko čačkaljica i onda ispadne. Pa dobro, šta je bilo, šta se desilo? Pa šta se, Sale Popović, eto šta se desilo. Aha. Dalje ide! Idemo, dalje ide! Ma kad je rekao, dalje ide Haric Skarep umjesto Milan Torbica, ja sam onu plazmu kroz prozor bacio. Pa dobro, nemaj se odmah ljutiti. Ti moraš shvatiti da moraš podneti poraze. Tako vas pitati svoje dete. Zašto da stalno pobeđuješ? To nije ni muški. Ma nemoj, šta sam sve istrpio zbog toga? Šta sam sve morao da trpim? Da vežba te glupe pesme. Da ne pjeva krajišku dobru pjesmu. Da mora sve na ekavskom. Ne, samo ne. Smo čekali dalje ide Milan Torbica. Dalje ide Milan Torbica. Pa to dalje ide Milan Torbica. Čekam ko ozeblo sunce. 30 godina čekam. Malo na noge da stanemo, kredi da vratimo. Smilja kod Kineza da se obuče, brate mili. Aj što si naivan. Pa nema to veze sa Aleksandrom Popovićem. To sam ja htio da kažem isto. Hajde, ti kaže dač. Ma nema. Nema. A on ima jedan čovjek tamo koji radi, on skuplja glasove koji dolaze putem SMS-a. I onda dođe jedna plesačica, ja to nikad nisam gledao, ali su mi rekli. I ona kaže dalje, ko ide dalje. I onda ovi što imaš išta. Ne, jeste, znači elektronski. Pa nema veze, Aleksandar Popović je medij. Šta je on? Medij, jebem te gluva, on samo prenosi. Ma šta prenosi, šta je vama? Da. Pa on kaže ko ide dalje, ko ne ide. Pa oni njemu, slušajte, znači ljudi demokratski glasaju. Tako znači je. Jedan SMS, jedan tako glas je, i onda se izabere ko je pobedio. Ma šta je vama kad su ljudi ovdje, narod bira već 20 godina, pogled kako nam je, ej. Pa mnogo si naivan, Boškić, mnogo si naivan. Kako on uvek, kada je njegovo lično, dođe i neko dotakne. Onda sve ode u majčinu. A inače ovako ćuti kao da je zalivena riba, razumeš? Da ti kažem sada nešto. Šta? Ja tu emisiju ne gledam, ali moram reći da Haris Skarep ima divan glasić. A baba moja kaže da ima onaj mali Nemanja. On peva kao Đorđe Marajanović da je na cvetu Tise došao 56. To ne znam. Možda tvoj sin nije rođen za tu vrstu pesme i emisije. Idi, vodi ga tamo šta vi imate, pesmu Krajine ili onaj u Vučijaku što pevate. Svi ja, upravo se uvoj. Mrš!
I ti, obojica! A što sad ja, misli, kako ja sad vezivam? Ja sam samo rekao kako jeste. Svašta sa čovekom, baš sam gledao. Aj, ne možete ni vi tako. Šta ne? Ne može, pa dete, viš da se ne možete, nervira se čovek. Pa nervira se jer je to njegova bolesna ambicija i svoje bolesne glave, pa tako. Ti znaš kakav je on, on samo gura, gura, on ceo život meni priča, 30 godina. Ja sam pevao s Borislavom Zorićem Ličaninom, ja sam pevao s Borislavom Zorićem Ličaninom. Kao da je Borislav Zorić Ličanin Rayleigh Charles. Dete je u pitanju, ja vam zbog toga kažem, ne možete... Dete je u pitanju. Glavni arhivator, Čvarkov Đorđe. Ćao, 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 Sale, moj dobri prijatelj iz gimnazijskih dana. Pa gde si, Sale, Aleksandre, moj dobri? Ćao, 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 dalje ide, dalje ide. Ma dobro, pa šta da ti kažem? Ma ti si majstor svog zanata, dobro ispalo, baš dobro. Pa gledao sam do sa babom, kako nisam, preko 4 sata. Pa nek vidi malo sa torbica kako je meni bilo kada je bio izbor za najlepše pile, pa kad su mog Raora odstranili, a njegov stric bio predsednik žirija. Samo zato što su davali prečanima. Nek sad vidi malo kako je.